Dobrodošli u novogodišnje izdanje emisije Farma, u svojevrsni omaž 2023. godine. U narednih 50 minuta podsjetit ćemo se reportaža koje su izazvale najviše interesovanja među gledaocima. Ostanite sa nama i uživajte u zaista inspirativnim pričama. Tov bikova je posao koji se možda i najviše oslanja na izreku, vrijeme je novac. Čini se da je najbitnije u celom poslu kako što ranije stići do potrebne kilaže koju otkupljivači traže, ali opet i kako u celom tom što bržem tovu kategoriju kvalitet ostaviti netaknutu. Stručnjaci iz Poljoprivredne stručne službe Poljosavet iz Loznice u svakom smislu su podrška farmi Zorana Obradovića iz Lipničkog Šora, a rezultat svega je izuzetan dnevni prirast bikova i tov koji traje oko 10 meseci. Čini se da je jedna od najčešćih izreka koja se koristi u opisivanju čoveka iz Srbije. 100 ljudi, 100 ćudi. Svako ima svoje mišljenje i svoj način rada. Naravno, ne treba ni insistirati na uniformnosti i treba podsticati razvijanje kritične misli. Uostalom, što se više iskustava i činjenica čuje, trebalo bi da doprinese i najispravnijem rešenju ili zaključku. Zato ova reportaža ne treba da služi bilo kome ko se bavi tovom junadi kao sveto pismo, već samo kao smer u kome treba da počnu da razmišljaju i delaju ako žele da dođu do rezultata koje ima farma Zorana Obradovića iz Lipničkog Šora, gdje tov bikova traje 10 meseci, a prirast po grlu je od 1,6 do 1,8 kg dnevno. Kvalitet grla prema rečima otkupljivača je također na visokom nivou. Ovakvi rezultati nemogući su bez struke, a struka napominje da je prvi korak ka dobrom tovu izbor kvalitetnog grla. Znači, ako je to domaće šareno u tipu simentalca ili simentalac, onda je to simentalac koji je gajen u pravcu ne mlečnosti, nego tovnosti. Jer i to, o tome treba da vodimo računa. Znači, ne stavljamo u to ono što nam dođe pod ruku, ono što nam je jeftino, ono što nam se nudi, nego birano kako bi taj tov bio rentabilniji, a to znači da traje kraće, da je dobar, da daje dobar kvalitet mesa i dobar ranman. I svaki proizvođač koji ima dobar kvalitet svojih proizvoda, ja tvrdim da nema problema sa tržištem i da za njegovu robu se uvek traži. Ishrana životinje je druga izuzetno bitna stavka u tovu, a pravilna kombinacija kabaste i koncentrovane hrane u ovom slučaju izuzetno doprinosi brzom porastu životinja. Preživari su takve živa bića da je njima potrebno i kabasta i koncentrovana hrana. Znači, ovo je više, da kažem, koncentrovani tov nego što je neki polukoncentrovani ili onaj ekstenzivni sa kabastom, više kabaste hrane, jer naravno njima je vreme novac. I ovde tov traje 10 meseci. Ovde su prirasti 1,6 grama, 1,8 kg, zavisi od grupe kakva je došla. Znači, to je ozbiljna proizvodnja i njihov, znači, osnovni obrok je koncentrovani, ali uvek je barem jedno 10 do 20% i kabasta hrana, pa uvek ima sena dovoljno. Ono se daje u nekim manjim količinama, ajde da kažemo 1,5 do 2 kg po grlu, ali ako nema dovoljno sena, ako su teške godine, onda ima slame. A slama je isto tako dobro kabasto hranivo za preživare, jer njihov način varenja to traži. Međutim, tovljači bi na još par stvari trebalo da obrate pažnju kada je u pitanju ishrana stoke. Isto tako, dosta koriste mineralno-vitaminsku hranu. Čim primete da nešto nije u redu, onda veterinar odmah proceni da li je problem to i odmah se reaguje. Ovde se daje na ovoj farmi i aditivi koji deluju na dobro varenje hrane, kao što je recimo soda bikarbona. Mi je često preporučujemo proizvođačima, međutim, ne znam koliko se to uvažava,
ali je zaista, ja i preporučujem toplo da je koriste, jer ona nije skupa, a do pola kilograma se daje po grlu, naravno shodno težini i starosti grla, ali ona jako povoljno deluje na proces varenja. Naša sagovornica je istakla da veliki broj stočara poji svoja grla na način koji bikovima ne ide u prilog. Iako mnogi misle da to nije veliki faktor, njeno viđenje je potpuno drugačije. Imamo često problem na farmama koje još uvek koriste pojilice. Mi im ovako preporučujemo da to izbace iz svojih objekata i svojih staja i da pređu na napajanje. Ako ništa drugo, to mogu biti neki valovi, neke stare kade, jer goveče kad pije vodu, ono halapljivo pije vodu, da kažem, i hoće da se, znači, odjedan put napije koliko je potrebno. Ako oni nemaju dovoljne količine vode, onda u tom slučaju oni manje jedu i samim tim je manji prirast. Znači, to je jedna od, eto tako da kažem, nekih sporednih stvari, ali je veoma bitna u svom tom procesu proizvodnje. Ova farma za stručnjake iz Poljosaveta predstavlja jednu od najreprezentativnijih farmi za tov junadi u ovom delu Srbije. Jednostavno, rezultati govore za sebe. Objekti u kojima se drže životinje su dovedene do nivoa da mogu bez problema da podnesu turnus od 100 do 120 bikova koliko farma Bradović ubaci na početku tova. Ne osjeća se amonijak, ne osjeća se ništa zato što je otvoren sistem, što imaju dosta svežeg vazduha. To je uopšte potrebno i za proizvodnju mleka i za proizvodnju mesa. Znači, junadima je potrebno dosta svežeg vazduha, pogotovo na ovoliki broj grla u jednom objektu koji se nalazi. Znači, treba i svetlosti i dosta svežeg vazduha. Jako je bitna činjenica da ova farma ima izuzetno predanog radnika, koji je potpuno stručan i tu u svakom trenutku da proveri u kakvom je stanju svaka životinja ponaosob. Kvalitetan radnik danas je postao retkost i upravo to predstavlja možda i najveći ograničavajući faktor domaćeg agrara. Na sreću, farma Bradović je tu pokrivena i to doprinosi činjenici da, kako smo čuli, bolesti na farmi gotovo i nema. Dalje, ovde imaju veterinarsku zaštitu. Znači, veterinar je njima praktično 24 časa na usluzi. Imaju dobru negu posle transporta i stavljanja grla u tov. To znači rade, baš daju veliki akcenat, veliku pažnju tome i onda nemaju uginuća. Onda nemaju problema, znači, jer čim dođe do zaostajanja u početnim tim fazama tova, onda to posle sve se u završnoj fazi tova odrazi na kvalitet. Da ne bude niko u zabludi, ova farma istina mnogo stvari radi na način kako to i treba da se radi, zaključuje gospođa Vujaklija, ali ima i segmenata u kojima bi mogli da se poprave. Reč je o boljem izđubravanju objekata, a vlasnik farme radi i na poboljšanju u tom segmentu. Uostalom, najveći objekat za to već ima kosinu u jednom delu kako bi se objekti lakše i bolje očistili, ali radit će se još na tom polju. Bilo kako bilo, tov u ovim objektima traje 10 meseci. U odnosu na većinu stočara, to je otprilike 2 meseca brži tov, a to znači i 2 meseca manje hranjenja životinja i raniji početak narednog turnusa. U današnjici, gde vreme predstavlja novac, čini se da je farma Bradović pronašla svoju zlatnu žicu. Po nekom nepisanom pravilu, čim se bliži božićni post, tako se novinari zapitaju šta se dešava na domaćim ribljacima i hoće li biti dovoljno ribe za sve praznike koji predstoje. Ni mi nismo drugačiji, zato smo prošle nedelje rešili da posetimo jedan beogradski ribnjak i saznamo kakvom ulovu se nadaju. Na svega 10 kilometara od strogog centra glavnog grada, u Krnjači, nalazi se prava oaza koju sada gledate. U pitanju je ribnjak Mika Alas, mesto odakle se snabdeva svežim šaranom veliko beogradsko tržište.
S obzirom na činjenicu da vrlo često, nažalost, nismo upoznati sa mnogim stvarima koje nas okružuju, na početku našeg razgovora sa današnjim domaćinom, gospodinom Bojanom Đurđevićem, rešili smo da saznamo nešto više o ovoj lokaciji. Ovo je lokacija koja je vrlo, da kažem, blizu centra grada, a opet je ušuškana i skrivena od javnosti, što u neku ruku i nije loše, jer proizvodnja ribe i zahteva da ovde nema previše gužve i mnogo posetilaca, ali zato imamo i jedan sportsko-rekreativni deo koji je namenjen za sportski ribolov, gde je i poželjno da ljudi dolaze. Nama je naročito drago i veliko nam je zadovoljstvo kad tu dolaze deca koje od ranog uzrasta, već ono na početku osnovne škole ovde dolaze i počinju da se upoznaju sa sportskim ribolovom, jer to je jedna zdrava aktivnost, pored toga što su na polju, na suncu, uče i te korisne stvari, neke kao što je sportski ribolov. Da bismo bolje razumeli celu priču, upitali smo našeg sagovornika kada je i kako sve ovo nastalo. Prvo moram da kažem to da je nakon izgradnje nasipa na levoj obali Dunava, ovo područje, Veliko Blato, kao najveća depresija vode ostala tada. Ima nekoliko depresija, 4-5 depresija, ali ovo je najveća depresija koja je ostala, jer dok nasip nije izgrađen, Dunav je plavio i ovo je bilo močvarno i plavno područje. Nakon izgradnje nasipa, znači ovde ostaje ta vodena depresija i onda kreće da se uređuje ovo područje u smislu da je ova vodena površina opasana nasipom. Dalje da je znači napravljen ovde vod, cevi, tako da smo mi spojeni sa Dunavom. Dunav je 4 km od nas. Ovo jezero je spojeno, znači, preko kanala Sebeš sa Dunavom. I postoje usklađeni rad pumpi na crpnoj stanici Borča 1 i na ovim našim pumpama, tako da smo mi u mogućnosti da vodu iz Dunava uzimamo za punjenje jezera i u kontrasmeru da možemo da to isto jezero ispraznimo, to jezero, da mu smanjimo nivo vode. I od nastanka pa do danas ovde se uzgaja šaran, izuzetno popularna riba među domaćim stanovništvom. Imamo veliko jezero od 200 hektara, to je tovilište, i tu ribu ubacujemo, znači, od pola kilograma veličine do kilogram. I ona do kraja, znači, to recimo nasađujemo ribu u martu, do oktobra, novembra ta riba je prirasla na nekih 2, 3 do 4 kilograma. I nakon završetka te proizvodne sezone, sada početkom novembra, počinjemo da izlovljavamo tu ribu i skladištimo je ovde u ovim takozvanim zimovnicima, kojih imamo 8 sa jedne strane i 8 sa druge, znači ukupno 16. Tako da, eto, ovaj ribnjak je nekog kapaciteta od 200 do 300 tona konzumne ribe godišnje može da proizvede, ali, kažem, opet to sve zavisi od toga kakva godina bude za proizvodnju. U najboljim godinama ranije se pamti da je ovaj ribnjak uspeo da proizvede i 400 tona ribe. Da bi se došlo do tih najboljih rezultata, potrebno je ispoštovati mnogo toga. Ishrana je definitivno jedna od najbitnijih stavki. Šaran se, mislim, eto, koristi tu prirodnu hranu koja već postoji u vodi. To je uglavnom zooplankton i neki bentos dna. To je ta neka fauna dna koja postoji u tom mulju, u blatu dole. A pored toga mi njemu dodajemo hranu, tu dodatnu, koristimo dodatnu hranu za ishranu šarana i nekih, evo, već 15-ak godina postoji ta ekstrudirana granula koja je zapravo kompletan obrok. Znači, šaran u toj granuli dobije sve što mu je potrebno i od proteina, i od masti, i ugljenih hidrata, i vitaminsko-mineralni deo, znači, bukvalno sve što, to je njemu kompletno hranivo. Ali je jako važno da imamo zdravu strukturu prirodne hrane u jezeru, taj zooplankton i tu kvalitetnu faunu dna, jer se pokazalo da je to najvažnija stvar u stvari za imunitet riba. Nećemo mi dobiti neki mnogo veliki prirast od te prirodne hrane, ali ćemo dobiti dobro zdravlje, što kad se sve sabere na kraju je vrlo bitno, jer bez dobrog zdravlja nema ni dobre proizvodnje. A koliko je taj način ishrane uticao na sam kvalitet i ukus ribe, upitali smo Bojana, jer mnogi ljubitelji šarana tvrde da poslednjih godina primećuju bitnu razliku.
samim tim što je napredovala ta tehnologija proizvodnje hrane za ribu, samim tim se popravljao i kvalitet i struktura mesa tog šarana. Tako da sa ovom hranom koju sam pominjao imamo znači bolji prirast mišićnog tkiva sa manjim udelom masti. I ono što bih hteo sada da napomenem, što je vrlo važno u proizvodnji šarana, što taj proizvod može da bude masan, a može i da se osjeća, ljudi kažu, na mulj, a osjeća se u stvari zato što ima lošu strukturu fitoplanktona, pa se te alge imaju taj, da kažem, specifičan miris koji se na kraju prenese na meso ribe. Tako da, ukoliko se ispoštuju sve agrotehničke mere i ukoliko se riba hrani kvalitetnom hranom i imamo minimalno zagađenje vode, onda možemo da dobijemo i vrhunski proizvod. Tako da šaran može da bude, da kažem, i loš proizvod, a može da bude i jako kvalitetan i dobar i ukusan proizvod. Samo takvom kvalitetnom i ukusnom šaranu na ovom ribnjaku teže. I to se zahvaljujući velikom znanju, iskustvu i trudu iz godine u godinu dešava. Ne prepušta se ništa slučaju i proizvodi se šaran vrhunskog kvaliteta. Pa evo, ja sam ovde 15 godina, znači imali smo uvek kvalitetan proizvod i uglavnom naša riba završi na teritoriji Beograda i dole autoputem, kako gledate, znači Požarevac, Smederevo, Velika Plana, Kragujevac, pa sve do Vranja dole u ribarnicama završi naš šar. Pošto smo se već dotakli tržišta i plasmana, rešili smo da saznamo kakvog to šarana najčešće traže naši zemljaci. Specifično je to što, eto, recimo u Vojvodini se traži šaran koji i nije tako krupan, recimo 2-2,5 kg, dok, ajde da kažem, južnije od Beograda, dole gradovi su navikli na tog krupnijeg šarana koji ima recimo 3,5-4 kg, 5-6, tako da, eto, dole se traži taj krupniji šaran, za razliku od Vojvodine, gde može da se prodaje i taj šaran od 2-2,5 kg sitni. A kako se božićni post bliži i verski kalendar usmerava na konzumaciju ribe, interesovalo nas je u kom raspoloženju na ovom ribnjaku dočekuju taj posebno značajan deo godine za one koji se bave ovom proizvodnjom. Evo, upravo ovih dana počinjemo sa izlovom ribe i znaćemo uskoro kakva nam je bila proizvodna sezona. Za sad, ovi prvi parametri nam pokazuju da je bila dobra proizvodna sezona kod nas. A ono što mi ne možemo da znamo na početku svake proizvodne sezone, da li će godina biti sušna ili neće biti sušna. Ove godine smo imali sreće da godina nije bila tako sušna, tako da je nivo Dunava uglavnom bio visok u toku tih najkritičnijih meseci i imali smo u toku ove proizvodne sezone dovoljno vode. Za razliku od prošle godine koja je bila izrazito sušna i gde je postojao mnogo veći rizik i imali smo mnogo više problema u proizvodnji. Ali evo, uskoro ćemo znati za koji dan kakva nam je ova proizvodna sezona. Dok to ne saznaju, red je da upitamo šta kupci mogu da očekuju kada je u pitanju cena šarana. Da, cena će svakako uvek ispratiti sva poskupljenja tokom proizvodne godine. Cena jeste poskupila. Više je faktora uticalo na cenu šarana. Samim tim što je i hrana za ribu poskupila i troškovi proizvodnje su generalno poskupili. Tako da, sad, dešava se kada ima dosta, da kažem, kada je proizvodnja dobra, kada su dobre proizvodne godine i ima dosta ribe na tržištu, samim tim tržište to izreguliše da cena ne ode previše gore. Međutim, kad ribe nema dovoljno i kada nema ni uvoza, a možda u nekim tamo zemljama koje bi izvozile kod nas isto bilo problema u proizvodnji, pa nemaju dovoljno ribe za izvoz, tada kad ima manje ribe na tržištu, tada će svakako cena biti, će otići gore. Sada kada smo iz prve ruke čuli šta možete da očekujete i kada počinje izlov, budite spremni da obezbedite za svoju porodicu najkvalitetnijeg šarana. Ukoliko vam je lakše i želite da budete sigurni da ćete kupiti šarana baš sa ovog ribnjaka, kupovinu možete obaviti upravo ovde, na licu mesta u maloprodajnom objektu na gazdinstvu. A za sve one koji su pak više okrenuti sportskom ribolovu imamo dobre vesti. Ovo mesto idealno je za njih. Zašto? Otkriće vam
naš domaćin. Imamo dva jezera za sportski ribolov, ovo veće gde je, ajde da kažem, neka profi varijanta pecanja jer dolaze ljudi da pecaju krupnu ribu. Tu su šarani od 7-8 kg pa do 30 i nešto kilograma komad bude. Tako da i zahteva neku ozbiljniju opremu i neko malo ozbiljnije poznavanje tog načina ribolova. Mada je ovde prisutno, pored tog klasičnog šaranskog ribolova, i feeder pecanje koje je vrlo zanimljivo. I ove mlađe generacije pogotovo vole da pecaju na taj način. A imamo i jedno manje jezero koje je nešto manje od jednog hektara i gde je jako kvalitetna, gde je super pecanje za te mlađe generacije, zato što je tu pecanje na plovak, nije toliko, da kažem, profi varijanta kao ovde, na većem jezeru. Za ljubitelje sportskog ribolova evo još nekih korisnih informacija. Rezervacija za Veliko jezero je obavezna, a za manje nije. Cena dnevne karte za Veliko jezero je 1.500 dinara za jednog ribolovca ili 2.400 za dva ribolovca na jednoj poziciji, dok je za Malo jezero cena 800 dinara. S obzirom na činjenicu da je ovde sezona sportskog ribolova od marta do novembra, brzo pakujte svoju opremu i krećite put ove oaze. Ili ako već imate druge planove, sačekajte proleće i novu sezonu. Šta god da odlučite, jedno je sigurno, provod vam je ovde zagarantovan. KVS Adonisio je hibrid iz V grupe 330 iz grupe hibrida Plus for Grain sa odličnom tolerantnošću na stres. Odlikuje ga intenzivan početni porast koji mu pomaže da vrlo lako prebrodi sve stresne situacije u ranoj fazi proizvodnje kukuruza. Ima rano cvetanje i veoma usklađeno metličenje i svilanje, što mu daje prednost u periodu visokih temperatura. Veoma je tolerantan na sve uslove proizvodnje, a i na sve tipove zemljišta. Visok potencijal prinosa za V grupu u kojoj se nalazi je njegova jako važna osobina za naše poljoprivrednike. Takođe, veoma dobro otpuštanje vlage omogućava poljoprivrednim proizvođačima žetvu bez dodatnih troškova. Za žetvu bez dodatnih troškova, zato KVS. Pametan izbor. KVS hibridi kukuruza, tolerantni na sušu i visoke temperature. Predstavljamo vam grupu hibrida Klima Control 3, KVS Lauro, KVS Hipolito, KVS Don Juan, KVS Incantio, KVS Advisio, KVS Fascinato. Pametan izbor za sigurno leto. KVS. Sejemo budućnost od 1856. Reportažom koja sledi, ponovo vas vodimo u Svinjski Srem i kao i prošle nedelje, ni ovoga puta nećemo govoriti o mesnim delikatesima, ali hoćemo o piću koje ih u stopu prati. Ostanite sa nama jer krećemo u Pećince na kapljicu dobrog razgovora. Ogar je bez dileme slika i prilika pravog sremskog sela. Pitomo mesto koje vas prosto poziva na čašicu razgovora sa žiteljima i koje iz godine u godinu privlači sve više turista. Mnogi od njih obilaze Aksentijev kućerak, autentični etnoobjekat iz 18. veka, gde su u prilici da čuju i vide kako se nekada ovde živelo. A u neposrednoj blizini ovog kulturnog spomenika nalazi se i manje Veselinovića, o čijim proizvodima se sve glasnije govori. Tako je nedavno i do naše novinarske ekipe došla informacija o tome kako članovi te porodice predano rade i koliko ljubavi ulažu u proces prerade voća i proizvodnje rakije. Odmah smo spakovali opremu i uputili se u Donji Srem, a na licu mesta su nas dočekali Jelica i Stevan, bračni par koji je zaslužan što se za ovu destileriju čuje sve dalje i dalje. A otkud oni u ovom poslu, otkrili su nam na početku razgovora. Imali smo neku ideju da neki dodatni posao radimo, pa nam je to negde bila ideja s obzirom da su naši stari se bavili time i negde smo uvideli da možemo i mi da krenemo tim putem. Tako što smo prvo počeli da pečemo neke
količine rakije, a onda naravno sve drugo je krenulo u smeru da se naša destilerija, odnosno da se taj proces proizvodnje legalizuje, tako da smo evo pre 5 godina došli na ideju da registrujemo destileriju koja se nalazi u Ogaru i zove se destilerija Veselinović. S obzirom na činjenicu da se do pre 5 godina nisu ozbiljno bavili ovom proizvodnjom, upitali smo naše domaćine čije smernice su im najviše pomogle na samom startu nove poslovne avanture. Nismo bili toliko upućeni. Znali smo negde osnovni proces. Evo, kažem, već 5 godina učimo i mislim da ćemo učiti još, ali mislim da smo dosta naučili. Pa dobro, od babe. Od babe smo. Da. Baka je krenula, odnosno baka je nekada se bavila time, ali to je zaista bio onaj proces pečenja gde nije bilo tehnologija savremenih i svega ostalog, ali naravno sve se usavršava, pa takođe i proizvodnja rakije, pa naravno se i mi usavršavamo. Da bi ceo proces proizvodnje učinili što komotnijim, sve su prilagodili svojim potrebama i na to su Veselinovići naročito ponosni. Pa, prvo da vam kažem, svi da kažem imali su tako nešto, taj običan kazan, gde meni jednostavno krenuli smo u to, pa čisto kao je mora prepek, mora ovo, mora ono. I onda sam ja sa Zetom pitao ga, pošto on radi tu što se tiče bravarije, te majstorije, kada bi on hteo meni da učini, da napravimo nešto. Da je on meni rekao kao, ba šta tu, kao imaš to kao da se kupi, ovo ono me je rekao, neću da kupim, nego hoću ja da vidim da li će to da funkcioniše. I čisto da, kao, počeli smo jednu, drugu, treću, četvrtu kolonu, tako da tu sam ja u tim, da kažemo, posudama iznutra napravio nešto iz svoje, da kažemo, što sam ja zamislio, neke tepsije i neke, da kažemo, pregrade gde ta para se što više zadržava, kruži, tako da jedna, druga, treća, četvrta, gde da na kraju dobijemo čist, da kažemo, proizvod gde ne moramo da vršimo više destilaciju, bilo čega, znači to je, da kažemo, dva u jedan. I kada je u pitanju tabarka, nismo mogli da ne primetimo da je dosta veća od svih koje smo viđali na terenu. Te upita smo gospodina Stevana zašto je tako. I to sam, što se tiče, da kažemo, vode. I svi, da kažemo, imali su ono manje, pa jednostavno stalno dosipaj hladnu vodu da bude hladna rakija. I onda sam ja došao na ideju da napravimo veliku. Jer jednostavno prosto ne prosipamo tu vodu i ovo ono jednostavno to što radimo ispečemo preko dana i za taj, da kažemo, nekih 12 sati ta voda u toj tabarci bude dovoljno hladna da izađe ta, da kažemo, rakija hladna, da ne moramo da kažemo, odsipamo vodu, da ovo, da ono, da jednostavno štedimo. Jasno je da naši vredni domaćini ništa ne prepuštaju slučaju kada je u pitanju sam proces proizvodnje. A kakva je situacija kada je reč o voću, rešili smo da saznamo. Mi pečemo rakiju od, kao što vidite ovde ispred nas, od šljive, kajsije i dunje. Nešto šljive, odnosno imamo više stabala šljive nego kajsije. Dunju nemamo svoju trenutno, nešto smo u nekoj priči da napravimo svoj zasad, za sada ne. Znači nešto iz ličnih potreba, odnosno iz ličnih sredstava, a nešto dokupljujemo od poljoprivrednih gazdinstava, što ovde iz Srema, što iz drugih delova Srbije, uglavnom kako bi dopunili svoje kapacitete. Sada kada znamo sve, i odakle je voće i kako ide proizvodni proces, red je da upitamo ko je glavni degustator i kada znaju da su ispekli pravu ljutu. Za to je da kažemo, kada to krene, prvo
tu je, da kažemo, sin koji mi pomaže i kad dođe, da kažemo, do, da kažemo, željene jačine ili nešto, onda donosimo kod supruge i ona daje svoj sud da li da nastavimo sa pečenjem iz te kace ili da vidimo da li je dovoljno, da kažemo, sazrela za to pečenje. Zaista ne pije rakiju i on nema taj prosto čulo mirisa, ne deluje na rakiju, a moje očigledno istančanije u tom smeru. Ja čak osetim na pola dvorišta miris rakije koju peče i prepoznam, a on stoji pored kazana i ne prepozna. Prvo što nam je zapravo bitno je bitno da rakija nije kisela, nije gorka, da, kako se već kaže u narodu, da nije opora, da ne para grlo. I to su negde neki prvi onako pokazatelji. Obični, naravno, to se dalje posle rade analize i sve ostalo, ono što je jel HACCP-om predviđeno, ali ovo je neka, ja nisam zaista pravi degustator, mi se malo šalimo, ali zaista ono onako nešto da kažemo da je pitko. Eto to. Da bi rakija dobila onaj karakterističan šmek, potrebno je da odleži. Koliko i kako, otkriće nam gospodin Stevan. Prvo što radimo ide u hrastove buradi da odstoji, da kažemo, šljivu, da kažemo, nju držimo u dudu. Ima malo, da kažemo, drugu boju. A ove dve, da kažemo, ide u barik. I tu, da kažem, neko kao ono 5 godina, ali pravo da vam kažem, ja to držim 3 godine i mislim da je sasvim dovoljno. E sad, pošto smo mladi, pa sad verovatno ova starija burad, verovatno ćemo morati malo duže, ali ukus govori sve. S obzirom na činjenicu da onaj koji jednom proba njihove rakije ima samo reči hvale, interesovalo nas je na koje tržište su se skoncentrisali. Prvo što smo krenuli, to je, da kažemo, hotel u Pećincima Kristal. Posle toga, da kažem vam, u Rumi Garnet. Oni su, da kažemo, najveći kupci. Ima još tu par, da kažemo, lokala koji uzimaju naše rakije. Tako da su se prvenstveno opredelili za ove sale gde su velika slavlja i tu, da kažemo, ide količina veća. Dosadašnja proizvodnja iznosila je oko 4.500 litara, rekoše nam Veselinović. Pošto uskoro stiže novi kazan od 250 litara kao vid podrške od pokrajinske vlade, jasno je da će se količina povećavati. A kada već govorimo o lepim temama, red je da upitamo da li se ostvarilo ono o čemu su maštali pre pola decenije. Pa iskreno da ti kažem, mislim da je korektno i da sam zadovoljan. Nisam sigurno nešto zamišljao da će da bude, ali polako, i mislim da smo više uradili i napravili nego što sam očekivao. Ja se tu nisam mnogo mešala, ja sam bila zapravo samo podrška. I sve ono što je suprug planirao i imao ideje, zaista sam podržavala. I negde smo baš pre nekoliko dana se prisetili, u hronologiji su nam izašle slike naših početaka, prvog kazana na sred dvorišta i onda samo osvrtom na tu fotografiju, bilo mi iskreno drago što ipak više nije tako i što zaista smo sada negde otišli par koraka napred, ne par, mnogo više koraka napred. I za kraj ove reportaže iz Ogara zamolili smo naše drage domaćine da nam kažu šta je to što ovaj posao čini tako posebnim i koliko im je život učinio lepšim. Naj bude kad dođe, da kažemo, voće, muka,
stovare i tovare i melji prebacu i sve nekako ide sipa i presipa i ovo ono i kad potpališ kazan i ti ono čekaš pošto ima da kažemo se ovaj parane dok gledaš hoćeli i kad samo čuješ da krene e onda je da kažemo vidio da si nešto da kažemo radi. Pa eto, suprug razmišlja u tom smeru, a ja iskreno da vam kažem, razmišljam u sasvim drugom smeru, s obzirom u vremenu u kom živimo, gde smo svi preokupirani svojim poslom i nas dvoje se ne bavimo samo ovim, imamo oboje svoje ovaj, poslove, ovo nam je dodatni posao, ali meni, pored svih tih obaveza i kada dođe, bez obzira što suprug kaže da jeste to muka i jeste to velik posao, ali verujte mi, kada je porodica na okupu, svi smo tu zajedno, svi zajedno učestvujemo, jeste da je obaveza i posao, ali okupljeni smo svi oko svega toga i svaki naš uspeh je zajednički uspeh. Sve što možemo da kažemo je bravo. Od srca želimo da Veselinovići nastave da zajedno rade sa istim elanom i da se kvalitetom bore sa konkurencijom i osvajaju nova tržišta. A mi ćemo biti tu da pratimo njihov razvojni put. Poslednjih godina primetan je trend rasta broja plantaža američkih visokožbunastih borovnica u Srbiji i sve više domaćih poljoprivrednika i onih koji to do uspostavljanja zasada i nisu bili, da zlatnu žicu traže upravo u ovoj voćnoj vrsti. Šta je motivisalo našeg narednog sagovornika da se upusti u istu avanturu, otkrivamo vam u minutima koji slede. Kada je prošao najzbuljiviji period godine za domaće borovničare, berba, i kada sumiraju utiske o sezoni, naša novinarska ekipa našla se u Podrinju. A tamošnji savetodavci nam rekoše da moramo da upoznamo mladića koji je u svoj zasad borovnice uložio mnogo znanja i truda, te danas mogu da kažu da ima jednu od najreprezentativnijih plantaža u tom delu naše zemlje. Na veliko zadovoljstvo uputi smo se u Lešnicu, a tamo nas je dočekao Slavko Kovačević, momak koji je završio poljoprivrednu školu i koji je zaslužan za ovaj zaista fenomenalan zasad borovnice. Ideja se javila po završetku negde srednje škole da pronađem opet sebe negde, da pronađem svrhu u svom tom znanju. Pa seli smo porodično zajedno, dobro, još par drugara ima zasade borovnice, obišli smo, pogledali kako to sve izgleda i dogovorili se da ne bi bio loš posao. I tako je uz podršku porodice, koja je bila voljna da sasluša i uvaži mišljenja najmlađih članova, Slavko otvorio novo životno i poslovno poglavlje. A kako je bilo uploviti u tu avanturu, otkriva nam ovaj mladić. Pa ovo je, da kažem, dedovina. Imao je tu veliku ulogu i deda. Imao i on veliku želju da kažem da se podigne ovde, da se obnovi gazdinstvo, da se neko vrati opet ovde. I 2019. smo ušli konkretno u priču, deda je kasnije umro i onda smo familijarno ušli smo to nastavili. Njime su zakorovile, godinu dana nije niko ni održavao uopšte. I onda smo uz pomoć konsultanta Slaviše Šestića iz Šapca ušli u ceo proces podizanja, odrađena analiza zemljišta, analiza vode. On nam je dao savete o pripremi celog zemljišta i kasnije smo sa njim nastavili saradnju. Primenjujemo njegove savete o prihrani i o zaštiti biljaka. Sadnice su, Slavko nam reče, kupili u rasadniku Topalović iz Lipolista i zahvaljujući njihovom kvalitetu uspešno su startovali. Biljke su posađene prošle godine 15. marta. Ove godine smo imali prvu berbu. Prošle godine nismo brali, skidali smo cvetove i da kažem negde u februaru ili martu smo je orezali i pripremili za ovogodišnji rod. Sorta je Đuk.
Zašto? Zato što ranije rađa. I tada Srbija ima ulaz na tržište u Evropi. Ne postoji nigde u Evropi još da u to vreme rađa i onda smo se odlučili za nju. Najbolja je cena tada, konkretno. Ono što je prvo uočljivo kada stignete na ovu plantažu je da su biljke na bankovima. Upitali smo Slavka zašto je doneo tu odluku. Konkretno kod nas je pH, da kažem, bio idealan u zemljištu i zato smo se odlučili. Dobro, još jedna stvar, ljudi kažu ne može da rodi u saksiji isto koliko i u banku. Da je i moćnija nekako biljka u banku. Da i onda smo se odlučili ipak za ovaj način proizvodnje. S obzirom na činjenicu da je sve više plantaža borovnice u Srbiji i sve su brojni oni koji ozbiljno razmišljaju da se upuste u tu avanturu, interesovalo nas je koliko je potrebno uložiti sredstava kako bi zasad izgledao kao ovaj u Lešnici. Ovde je podignut zasad prvi na hektar i 10, otprilike hektar je efektivnog zasada. Potrebno je otprilike oko, pa sa zgradom sve, sa zgrada je potrebna zbog navodnjavanja, onda mora i ona da se radi, otprilike oko 130.000 evra je potrebno za taj prvi hektar. Kasnije, kada se širi, da kažem, već manje para treba, ili imate već opremu za navodnjavanje, samo produžujete. Planiramo još proširenje na 70 ari, kasnije još vidjet ćemo 2 hektara dalje. Sada kada znamo na koje ulaganje moraju da budu spremni oni koji reše da uplove u ovu biznis avanturu, vreme je da čujemo šta ih sve čeka od obaveza i poslova na terenu. Tokom godine, da kažem, provedemo nekih 300 dana sigurno. Pa najaktivniji je period tada u, da kažem, toku berbe. Svaki dan konstantno smo ovde ujutru od 6 do uveče, dok se ne završi, dok se ne spakuje borovnica, dok se ne odveze u prijemno mesto. To je neki najaktivniji period baš kada smo po ceo dan ovde. Ali periodično imamo opet i plevljenje i džubrenje, konstantno se kosi. Naravno, što više kiše, više se kosi početkom sezone. Sad je već usporila trava. Kasnije na jesen, neko orezuje u jesen, mi smo opet da kažem, rano proleće ili kasna zima, orezivanje. Pa mi smo orezali malo jače. Išli smo na nekih biljka mogla da nosi, imali smo biljke koje su mogle da ponesu i 3 kg, ali išli smo negde na prosek kilogram da izvučemo po biljci. U berbi je bila tačno toliko, na 3000 biljaka bila je 3000 kg. Mnogi od borovničara nisu se ove sezone mnogo nadali, jer je godina bila jako izazovna za proizvodnju. Međutim, na kraju je bilo baš sve kako treba. Isto nam je potvrdio i naš današnji sagovornik. Borovnica je otišla za Holandiju, izvežena je. Cena je krenula od 7 evra, pa kasnije kako se tržište popunjava sa količinama, tako i cena spada, ali godina je bila ok i cena je, da kažem, dugo je držala cenu borovnica. Pa berba je kod nas trajala ove godine nekih mjesec dana. U suštini što pre se obere, to je bolje i zbog cene i zbog svega, ali otprilike od 20 do 30 dana traje berba. Pošto poslova očigledno nema malo, upitali smo Slavka ko njemu pomaže, jer čini se da je sve ovo preveliki zalogaj za jednog čoveka. Ne može jedan čovjek. Tu smo otac, majka, ja, brat kada dođe iz Nemačke, pomaže i on i imamo još jednog radnika i nas četvoro smo tu konstantno. Nekada kada imamo drugih obaveza, kada ne stignemo da oplevimo, onda više ne možemo da postignemo i onda mora da se zove grupa ljudi da dođe da se završi, ali da kažem nas četvoro, petoro to postiže dobar deo posla. Da bi se posao obavljao još lakše i sa više elana, vetar podrške koji dune u jedra poljoprivrednika iz državne kase dobro dođe. Pa da, mi smo dobili sve subvencije na koje smo konkurisali, što na lokalnoj samoupravi, tako i na državnom nivou. Ostvarili smo subvencije za navodnjavanje, za substrat, za same sadnice, za protivgradnu mrežu, za ograđivanje. Mislim, sve je prošlo kako treba.
Na kraju uspešne sezone svi su dobro raspoloženi i jasno nam je zašto je tako. Međutim, osmeh ovog momka znači mnogo više i ukazuje na entuzijazam zbog posla kojim se bavi. Da mu znanja ne manjka, vidimo po stanju zasada, a priznaje, raduje ga i činjenica da mu se brat uskoro vraća iz inostranstva i da će u buduće zajedno koračati ovuda i graditi još uspešniju poslovnu priču. Šta drugo reći sem, bravo! I to bi bilo sve za ovo novogodišnje izdanje emisije Far. Za kraj vam želim da vam nova godina donese puno uspeha, sreće i pogotovo zdravlje. A naše ekipe će biti tu za vas, krstarit će i u narednoj godini Srbijom i donositi vam nove reportaže iz sveta srpskog agrara.